Da li je ovo za ocenu? Obično pitaju učenici kada ih nastavnik prozove da na času. Zašto je ocena bitna, iako svi tvrdimo da je bitno znanje? Ako se usvoje izmene zakona o osnovama sistema obrazovanja, nastavnici će morati pismeno da obrazlažu svaku ocenu deteta, ako to roditelj zatraži. Pišu novosti koje su imale uvid u predlog ministarstva. Da li je ovo rešenje dobro ili će biti još jedan pritisak na prosvetu? Ovome danas pričam sa mojim gostima. Biljanom Radosavljević, pedagogom iz Pedagoškog društva Srbije, Valentinom Ilić, predsjednicom sindikata obrazovanja Srbije, a na video vezi nam je profesor Šefedin Šehović sa Beogradskog učiteljskog fakulteta odseka u Novom Pazaru. I evo, želim vam dobar dan, dobrodošlicu. Takođe, pretpostavljam da smo uspostavili i video vezu, pa da nas je sad, da, još uvek nismo u Novom Pazaru, ali zato jesmo u Beogradu. I evo Valentina, do sada je nastavnik zapravo bio u obavezi da na zahtev roditelja obrazlaže samo zaključnu ocenu, sada se predlaže nešto potpuno drugo. Imaju li prosvetni radnici nešto protiv ove odluke? Zakon o osnovama sistema je još uvek u raspravi i sad bi trebao da uđe u proces javne rasprave. Ono što uz saglasnosti sindikata je bilo takođe, da ukoliko roditelj uloži žalbu na ocenu, da li iz obaveznog predmeta, izbornog predmeta, aktivnosti ili iz vladanja, da nastavnik naravno treba da uz direktorov nalog i pedagoško-stručne službe da obrazloži tu svoju ocenu. Ocena se uvek obrazlagala. Uvek se obrazlagala, nego ono što je izmjena i ono što će opet biti na neki način sporno, a to je taj aktiv koji se bude formirao, odnosno komisija koja će razmotriti da li je ocena validna, bit će naravno uz direktora, pedagoga, psihologa i naravno uz odeljenskog starešinu. E sad, da li će nastavnik morati da piše neku izjavu, to nam je rečeno da će to još biti u toku procedure i šta će reći javnost upravo na ove izmene i dopune zakona. Pa kako vi to vidite, ovo što smo rekli negde u samom uvodu, a to je da li će to biti neka vrsta opterećenja u onom administrativnom smislu, na što se često čujemo da se vaše kolege žale, a to je da se puno piše. Puno papirologije. Puno papirologije, upravo to. Da li to podrazumeva, da li će takva odluka, ukoliko bude stupila na snagu u ovoj izmeni zakona, da li će biti opterećenje za prosvetu ili ne? Svakako da će biti opterećenje. Mislim da su profesori i nastavnici već godinama opterećeni tom papirologijom i praktično škola gubi onu svoju vaspitnu ulogu. Razredne starešine nemaju vremena toliko da se posvete deci, moraju da popunjavaju e-dnevnik, profesori takođe. Tako da su prosvetni radnici u suštini već dugi niz godina pod jako velikim opterećenjem raznoraznih aktivnosti koje se nameću. I mislim da ovo jeste opterećenje, ali ocene koje se daju učenicima, uvek je učenik mogao da se žali na ocenu, uvek je roditelj mogao da se žali na ocenu. Ovo je sad jedan deo prosto koji, ako se uvede, takođe će biti o veliko opterećenje, ali eto, zadovoljiti roditelja koji je možda nezadovoljno ocenu svoga deteta ili učenika koji smatra da po onim kriterijumima u pravilniku ocenjivanju nije objektivno i transparentno ocenjen. Biljana, ono što hoću da vas pitam, ocena je i danas javna, je li tako? I sad, koliko je bitna ta javnost ocene i zapravo obrazloženje ocene? Naravno da je bitno. Mislim, svi mi bilo kojim poslom da se bavimo, volimo da dobijemo neku povratnu informaciju o našem radu. Šta smo uradili, dokle smo stigli i ocena takođe je sastavni deo posla nastavnika i negde i učenici, i roditelji, i nastavnicima ona nešto treba da znači. Znači, to nije neka aktivnost koju treba nastavnik da realizuje pod nekim pritiskom, nego ona bi trebalo da govori o tome gde smo stigli, kako dalje na današnjem danu, u toku nedelje ili u toku polugodišta i ona bi trebala da ima neku svoju podsticajnu i razvojnu funkciju. Ali mi imamo stalno polemike i tako smo i uveli u ovaj razgovor jedan deo najave tako zvučao da kao ocena nikad nije bitna. Navodno, bitno je znanje i zapravo da po tim pravilima nekako smo i mi, moja generacija odrastala, ali ipak ispada na kraju da
ocena jeste važna. Jeste važna, to je oduvek bilo i naš sistem i biće, verovatno, naš sistem funkcioniše po principu ocena, jeli? Tako da, a one su važne i deci i roditeljima i deca vrlo su fino naučeni da za dobre ocene dobijaju neke nagrade, da loša ocena vuče za sobom određenu kaznu i u tom smislu one jesu važne svima. Da li sam mi dobro šlagvort? Zapravo, kakav je sistem ocenjivanja kod nas u osnovnim, a kakav u srednjim školama? To je ono što želim da vas pitam. I da li je jasno definisan i precizan? I da li su potrebne korekcije kada govorimo o samom sistemu ocenjivanja? I da li ponekad, znate ono kada se čuje ne sviđam se profesoru ili prosto samo vladanje ne bi trebalo, ja mislim, da utiče, na primjer, ukoliko imamo nemirnog đaka, da to utiče na sveokupan utisak, pa da se tu negde smanjuje ocena. Jel to ne postoji ta mogućnost da se desi? Ne bi trebalo da se dešava, ali ako ćemo iskreno, dešava se. Znači, neki nastavnici pribegavaju ocenu kao vaspitnu meru, ali da kažemo da toga se nadamo da nema previše, da su to možda oni nastavnici koji su početnici koji još uvek nisu razvili određene kompetencije kako na koji način da uspostave red, disciplinu, kako da motivišu, zainteresuju učenike, pa onda pribegavaju tome, ali ne bi trebalo i mislim da toga danas nema baš puno. Da, prosto da se ocenjivanje ne koristi kao neka disciplinska mera, hajde, tako da kažemo, iz nekog predmeta postoje drugi načini kako ćemo skrenuti pažnju na ponašanje. Pravilnik o ocenjivanju jeste prilično jasan, kako za koju ocenu šta se dobija. Naš pravilnik govori o ocenama od 1 do 5, u različitim sistemima imate te ocene od 1 do 10, od 1 do 20 ili tako, ali mislim da je nastavnicima u svim sistemima teško i da uvek fali još neka ocena ili još neki minus, plus, 4 minus, 4 plus, da nije lako baš odmeriti, iako je puno toga dato, ali svako dete je posebno, sve ono što utiče na ocenu nije samo puko naučeno koje je ispolji, nego puno toga je utiče. Mnogo toga. Kada govorimo sada zapravo mogućnosti za ovu izmenu ili dopunu zakona, više tako vidimo. I da li to može da bude zapravo i legalan vid pritiska? Jer takođe ono što čujemo kao jednu vrstu iskustva, a što je značajno drugačije u odnosu na našu generaciju, i ne zameramo, nego samo konstatujemo, je da nekako više roditelji provode u školi kod profesora ili eventualno na grupama ili pozivanjem na mobilni telefon sa tendencijom da urgiraju za promenu ocene. Sad, da li je to realno? To je ono, znate, kao pa baš je učio, pa ja znam da zna, a zašto je dobio ovakvu nisku ocenu? Kako vidite uopšte taj sad, postoji pritisak? Ne znam da ćete se složiti sa mnom. Apsolutno se slažem. Mislim da postoji jako veliki pritisak na prosvetne radnike po pitanju ocena. To ste videli u jednom nizu događaja u poslednjih par meseci, da samo polako niču neki novi slučajevi. To čujemo od svojih prijatelja profesora. Mislim, to su već počele vicevi da se prave na račun prosvetnih radnika, što samo urušava ugled prosvetne profesije. Ova promjena zakona i ovo što je predloženo, ja smatram da bi predupredili takve stvari. Znači, ocena jeste transparentna, ocena jeste javna, ona se obrazlaže, postoje određeni kriteriji postignuća učenika u nekom domenu itd. Znači, ocena je realna, primerena njegovim individualnim nekim sposobnostima učenika. Ok, u redu je, evo, ako roditelj traži ili se žali da ocenu, nije nikakav problem, neka ocena ide i na razmatranje u nekim stručnim službama koje će da procene da li je ta ocena validna ili nije. Tako da, što se tiče samog pritiska na prosvetne radnike, to je zaista evidentno i u poslednje vreme sa sindikalnog aspekta nekoga ko praktično vodi računa i zaista uvek se trudimo da pomognemo našim kolegama vezano i za njihovu bezbednost na poslu, i za njihov materijalni položaj i njihov profesionalni status u ovom društvu,
prosto možemo da zapazimo da smo svi prosvetni radnici, da smo pod nekom lupom odjednom, kao da je taj aspekt nekako društva, sad nas svi nekako gledaju kroz lupu, a da su roditelji i učenici kao da su postali supervizori naše struke. Ono što hoću da vas pitam, Biljana, jeste, imamo čest komentar, znate, onaj, bilo je na kontrolnom, a nije predavao. Naprimer, to se dogodi, konkretno profesor, odnosno nastavnik nije predavao i često nekad između ispitivača, zapravo u ispitivanju i ocenjivanju sadržaja, tu takođe postoje razlike ili prosto nekad ih deca na taj način tumače da bi opravdali možda ocenu manju. Da, i to se dešava. Mm-hmm. Znači, dešava se da možda dete prenese nije predavao, ali je možda taj nastavnik rekao pročitajte u knjizi dalje nešto, pa možda će to, trebalo bi da kaže, o tome ćemo razgovarati ili to ću pitati ili to će biti jedno od pitanja na pismenom kontrolnoj vežbi. Neka deca to iskoriste da bi sebe zaštitili od toga što nisu uradili. A sad, od ispitivača do ispitivača ne bi trebalo da bude sreća da li je dete kod ovog ili onog nastavnika, ali realnost je takva da se i to dešava. Da se određeni odgovori, jedan nastavnik vrednuje na jedan, ali na drugi način. E sada, to je jedna možda od grešaka u ocenjivanju o kojima se da razgovarati i nešto što možda na čemu treba da se radi unutar škole. Jel? Mi smo, na primjer, radili, ako ima ovaj prostor, da, na primjer, nastavnici srpskog jezika, kada daju pismeni zadatak, slučajnim uzorkom se uzme jedan pismeni zadatak, iskopira i, pošto u školi ima pet nastavnika srpskog jezika, da im se da svi pregledaju i ocene zadatak i daju neku povratnu informaciju tu. Pa, da bismo, na početku smo bili, malo iznenađeni da su ti zadaci bili ocenjivani ocenom od 3 do 5. Jer je određeni nastavnik dao peticu i rekao rad je izuzetno kreativan, maštovit, originalan. Učenik je izneo svoje stavove, uverenja, razmišljanja i tako dalje. A troška ima puno crvenog mastila sada tu što znakove interpunkcije, pravopis, što možda rečenica predugačka, pa to ćemo, na tome ćemo raditi, ali je radom tako. A drugi nastavnik je uzimao sve te elemente koje u stvari po metodici bi trebalo da se uzmu i bio je prilično strog i dao je trojku. E, sada je na nastavnicima bar jedne škole da te kriterijume, eto, takav ili na neki drugi način pokušaju da smanje te razlike, da ne bude... Jasno. Sve više se priča, evo, to je pitanje nekako i za obe, da je naš sistem obrazovanja opširan, da ne daje primenjena znanja. Na PISA testovima smo loši, definitivno. I da li naš sistem ocenjivanja dovoljno vredno razumevanje, to je ono, nemojte da učite na pamet, zapravo od teksta i primenu naučenog. E, to je večna tema i onda se desi da smo, ne znam, u osnovnoj školi imali Vukovce, zapravo, ono, decu sa svim peticama, a onda kada se krene u srednju, već prva godina gimnazije ili srednje škole prosto bude jedan potpuni šok i za sistem, i za porodicu, i za samo to biće sa ne baš takvim znanjem kao ono, ne znam, ocenjuje se na staru slavu, ja ne znam da li to još uvijek postoji u našem sistemu. Verovatno postoji da taj neki halo efekat ili to neka subjektivnost nastavnika da je neko dobar, a neko manje dobar, da ne kažemo loš đak, dešava se sigurno, ali mislim da nastavnici rade, da su svesni toga i da rade na tome da se neke takve stvari prevazilaze. Znači da to ne bude subjektivna procena nastavnika, njegovog rada, da ocena ne bude produkt toga, ali verovatno se desi. Da, ali ono što nije, da, što nekako nije lični stav, jesu upravo ovi rezultati kada govorimo o testovima i kada prosto polažu za srednju školu, tu, nažalost, jesu loši rezultati, Valentina.
Pa, znate kako, rezultati sa male mature, to je u stvari jako veliki stres. Kogod imao dete koje je polagalo malu maturu, to je jako stresna situacija, pogotovo sad se uvodi ova državna matura. Međutim, to ocenjivanje, neka provera znanja nakon nekog klasifikacijonog perioda je nekako, ne znam koliko je validna i koliko može da proceni to funkcionalno znanje koje deca pokupe. Mi smo svesni činjenice da već godinama deca uče za ocenu, a ne uče da bi naučili. Godinama deca uče, a ne nauče kako da uče. Onda kad dođu u više razrede, onda u stvari shvate roditelji da on ne zna da uči, o tome se radi. Recimo, meni je bilo prosto mi je bilo čudno da upisujete dete u prvi razred osnovne škole, da nema onih svesaka, široke, tanke linije, kosa prava, ova debela, uspravna i tako dalje. Kaže, oni to rade u preškolskom periodu. Šta hoću da kažem? Hoću da kažem da prosto deca ne nauče kako da primenjuju svoje znanje. Mnogo je važna komunikacija među decom, njihove neke međuaktivnosti, razmenjivanje informacija i primjena tog samog znanja u toku školovanja, na svakom nivou obrazovanja. Ono što hoću da vas pitam, evo sada kada bismo podelili, šta ocena ovo što kažete ne nauči da uči, pa sad evo imali smo taj segment roditelja. Šta ocena znači đaku, šta roditelju, šta nastavniku? Ocena nastavniku znači njegova provera nivoa postignuća u nekoj metodskoj jedinici ili nekoj oblasti da li je dete savladalo po nekim kriterijumima da bi mogao dalje da radi sa detetom, odnosno da mu skrene pažnju kako dete samo da uloži svoj trud i vreme da bi došao do više ocene. Šta znači detetu? Detetu ocena uvek mora da bude podsticajna. Uvek mora da bude podsticajna. Roditeljima, pa ja verujem da isto kao i deci, roditelji ipak trebaju da imaju informaciju u svakom trenutku, pogotovo s ovim e-dnevnicima koji su uvedeni već par godina, što je vrlo praktična stvar. Vi automatski ulazite u dnevnik, vidite da li je bio u školi, vidite onu opisnu ocenu, šta je, kako je, odgovaraju i tako dalje. Tako da mislim da roditeljima također da bi mogli da možda više vremena ulože u radu sa svojim detetom. Da, upravo sam htjela da vas pitam kako vi vidite zapravo ovu podelu. Da, sve ovo je, po meni isto sam saglasna sa svim ovim, da ono treba da bude povratna informacija, jedna informacija i deci i roditeljima. Međutim, ocenu vidim i kao proveru nastavnika. Znači, ona je informacija, bi trebalo da bude, informacija nastavniku koliko je on dobro nešto uradio. I to bi njom bi trebalo da se bavi svako ko se dobro bavi svojim poslom, odnosno sad je to priča o refleksivnom praktičaru koji će da analizira ako se desi da je pola odeljenja dobilo jedinice na testu. Ne možemo baš samo da kažemo da je do odeljenja. Nisu ništa radila ili učila. Znači, svaki nastavnik, dobar nastavnik, bi onda u toj situaciji trebalo se zamisli i da se zapita da li sam dao preteške zadatke, da li to nisam na najbolji način ispredavao, da li sam mogao to na drugačiji način da uradim, da li sam se ja sad poneo prema nekim svojim ili prema onom što su oni prethodno sadržaj dobro uradili, pa sam sad ovo prešao lako i tako dalje. Znači, ona bi i nastavniku, i u stvari ta ocena bi trebalo da bude ocena mera uspeha i nastavnika i učenika. Kako da nastavnik ne pogreši u ocenjivanju? Kako da ne pogreši? Pa, nepogrešivih nigde nema, ali kako bi nastavnik mogao manje da pogreši, pa mogao bi tako što bi menjao tokom svog rada, časa, nastave, da menja različite načine, metode i tehnike ocenjivanja. Jednoj deci ocena može da bude, odnosno, ta situacija ocenjivanja može da bude vrlo stresna za decu. Ona podstiče kod neke dece anksioznost. Znači, neka deca vole usmeno odgovaranje, vrlo su elokventna, pa vrlo dobro upijaju svaki pokret nastavnika, pogled očima, treba mu neko potpitanje da ga vodi i oni se tu jako dobro snalaze i tu dobro prolaze. Neki učenici se dobro osjećaju sa listom papira i kad imaju svoje vreme na raspolaganju i da se koncentrišu.
Tako da to kažem različite metode i tehnike usmene, pismene provere, pisanje eseja, odgovaranje, ajde napravi asocijaciju, pa ne znam, postavi pitanje nekom drugom. Znači, da menja, to je i motivišuće za decu, to su različiti načini, pa ako dobijete na 5, 6, 7 različitih načina neku ocenu, onda je ta ocena kvalitetnija i manja šansa da ste pogrešili. Tako. A to je opet motivacijono za decu i sve je negde u funkciji unapređivanja. Upravo tako. Valentina, ono što detektujemo kao probleme, neke smo već kroz razgovor detektovali, ali sve smo manjka kadra u prosvetu i to je sad ono crvena tema i posebno za neke predmete. I ovaj predlog zapravo predviđa rešavanje tog problema i kako mediji pišu, praktičnu nastavu bi u stručnim školama mogli držati srednjoškolci jer sa radnim iskustvom u struci. A predmete bi mogli da predaju profesori koji imaju mastere iz drugih oblasti. Kako se vama čine ovi predlozi? Imate li vi neki predlog i kako vidite uopšte da bi ovo sad moglo da se reši? Pa, vi ste spomenuli na početku našeg razgovora ovaj dokument što su dekani 8 fakulteta uputili Nacionalnom prosvetnom savetu kako unaprediti neke nastavničke smerove, odnosno i kako sačuvati prosvetni sistem u Srbiji. To je vrlo ozbiljna tema i mi smo kao sindikat obrazovanja Srbije već, ja mislim, jedno 3-4 godine skretali pažnju da mi nemamo tehnološke manjkove, nego da mi ćemo imati, da nemamo tehnološke viškove, pardon, nego ćemo imati tehnološki manjak. I to se sad zapravo i dešava. Tako je. U jedinstvenom informacionom sistemu prosveti sad trenutno ima 1096 tehnoloških viškova, znači ljudi koji imaju neku normu, nepotpunu normu u nekom procentu. Pre, recimo, 3 godine bilo je negde oko 3.500 ljudi koji su umeđu vremenu našli svoje mesto u sistemu. 2019. godine mi smo gledali neke rezultate istraživanja Ministarstva prosvete, gde je Društvo direktora Srbije izašlo sa nekim podacima da je 1000 nastavnika, mislim, uslovno rečeno, ali nestručnih nastavnika, radi sa decom u raznim delovima Srbije i u raznim školama. I onda to kad računate 1000 nastavnika puta 27 dece s kojima radi, to je 27.000 dece koje nastavnici rade sa njima iako nemaju odgovarajuću stručnu spremu. Ono što se zakonom osnovna sistema sad nešto dalo kao predlog, a to je da ukoliko škola ne može tehnološki višak neki da dovede u školu, da radi ono što je izgubio kao časove u nekoj drugoj školi, da se ponovljenim konkursom može primiti neko ko ima osnovne studije, znači adekvatne, ne master, nego osnovne studije i da može recimo da predaje neki predmet koji je izučavao na osnovnim studijama na fakultetu. Veliki i ozbiljan problem ne samo u Srbiji, veliki i ozbiljan problem u celoj Evropi. Manjak nastavničkih kadrova i prosto nezainteresovanost mladih ljudi da rade u nastavi. U čemu je problem? Problem je u tome što IT sektor, što bi radio neko matematiku, predavao fiziku, informatiku u školi, kad može se zaposliti u nekom IT sektoru, dobija 2000 evra platu. I ono što smo mi kao sindikat predložili, ono što je Nacionalni prosvetni savet juče na sastanku predložio i ovim dokumentom, a to je podhitno, ako hoćete neku projekciju obrazovanja, da privučete mlade ljude, da se plate u prosveti konačno podignu na nivo koji zaslužuje, a to je onaj sistem vrednosti od minimalne zarade koja je sad 40.000 i 25 dinara, čini mi se, 3 puta 1:3, znači profesor, nastavnik sa srednjim stepenom stručne spreme bi trebao da ima 1000 evra platu, a samim tim 5 profesor na fakultetu koji sad ima 1000 i ne znam, izvinjavam se, 105.000 redovan profesor na fakultetu, znači on bi trebao da ima negde oko 2000 evra. Što znači da bi privukli mlade ljude, mi moramo da podignemo materijalni status. To je ključni faktor. Upravo da. To. Naravno i da se napravi jedna bolja atmosfera uopšte kada govorimo o poštovanju ljudi koji su generalno u prosveti. I evo, za sam kraj, toliko nam je vremena ostalo, hoću vas da čujem šta sad negdje
negde bismo mogli da zaključimo kada govorimo o đacima, roditeljima, nastavnicima i uopšte o tom jednom pristupu, učenju i nekoj sigurnosti, prosto da smo na dobrom putu i kao učenici, da možemo da stanemo iza našeg deteta, da je to sve okej, da nekako ne urgiramo za ocenu, a i da nastavnik zna da je odradio dobar posao. Prva stvar je jedno poverenje koje treba da vlada između svih učenika, nastavnika i roditelja. Uloga roditelja da se zaustavi na roditeljskoj ulozi, što ne znači da ne treba da budu prisutni u školi, ali da imaju poverenja u učitelje svoje i nastavnike. Naravno da skrenu pažnju tamo gde misle da je napravljen neki privid, neka nepravda, ali da se to zaista shvati da se propusti dešavaju u svim oblastima, pa ćemo i ovo ispraviti. Tako. A deci da te ocene, znači da nastavnici malo kontinuiranije ocenjuju da bi podstakli nekampanjsko učenje, jer onda su deca nezainteresovana na času, nemotivisana ako se ne ocenjuje aktivnost, onda će oni to neće da uče na času, nego će da sede, slušaju, kod kuće će da uče, sami ili sa privatnim nastavnikom. I onda postoji jedno nezadovoljstvo, lanac nezadovoljstva, svi su nezadovoljni, svi rade, svi nešto daju od sebe, ali smo svi nezadovoljni. Mislim da jedni drugima treba da pomognemo onako na način na koji možemo. I da se dobro osjećamo u tom procesu učenja. I da se dobro osjećamo, jer mislim, ništa bez dobre atmosfere i odnosa, a ocena dođe ovako na kraju i ne treba da bude nešto što od čega ćemo da strepimo i nešto što će biti predmet razdora između dece, nastavnika i roditelja. Veliko vam hvala što ste ovog popodneva bili tu, što smo mogli da otvorimo ovu temu i prosto da vidimo u kom pravcu i kojom dinamikom se stvari menjaju, očigledno se menjaju i nekako se shvatilo šta su sad te problematične i neuralgične tačke u ovom trenutku koje moraju pothitno da se rešavaju kada je sistem obrazovanja u Srbiji u pitanju. Muzika.